Čekaj, pomeri se. Sad sam. Ajme, probaj. Ajde. Trči sve snage, trči sve snage. Trči. Sela si, zajebala si mi. Čekaj. Ajde sad, snimaj i radi što god hoćeš. Dobra? Dobro sam, nego... Jel smo okej? Da, jesmo na... Dobro. Idemo. Aha. Tako. Sad ćemo tamo ispred dece da sletimo, da im napravimo radost malo, a? Ako može. Super. Tako je. Ako mi budu kola gotova danas, dobiješ kapu, ako ne, sljedeći put kad dođeš. Čekajte kapu. Može i sljedeći put. Ne mari, samo vreme da nađem, ništa drugo. Jel puno radiš? Puno. Svašta se izdešavalo od zadnjeg puta, ali ja mislim da smo na isti dan, 3. januar, pre 2 godine leteli, evo i Ceniš sad. ga, a? Mislim da jeste. Sve je moguće. Ću da pogledam baš na Sve je Facebook, moguće. pošto Znam sam... da je bilo hladno. Ali isto bio ovako lep dan. Bilo lepo vreme. Evo, ja i ti ne propadamo mnogo. Dobro. Šta ja i ti imamo dole od vetra, a? Tu imamo blagi zapadić, što će biti idealno za sletanje. Sleću. Eno ga, moj unuk vozi quad. Aha. Vidiš? Vidim. Brate! Andrej! Dobro je. Jeee!
Desno, a? Jel ga ceniš? Ajde koji ga je bez, ta! Brate, ko je profesionalac u ovom sportu? A ja, brate, šta sam? Tek 10. Posle tebe i tate, jel da? Dobro. Ajde, stane. To je ispalo. Ajde i njega. Jel čak i ovdje? Ja u liku došao. Ajde. Ajde, sad prođi. Prođi. Baš se stekne. Pa ti idemo staješ na put. Pomeriš tamo. Uzmem ovdje.